Dragi moji, dobrodošli nazad na kanal. Neću vam reći dobro jutro kao što obično to kažem, zato što je jutro, nažalost, već prošlo. Kažem nažalost, zato što tako uvijek nekako imam osjećaj da mi je već pola dana otišlo, a ja još uvijek nisam završila ni pola onih obaveza koje imam. Spremila sam se, obukla sam se, barem do pola sam se spremila da krenem do Ikea. Trebalo bi da dokupim neke stvari za kuću. Između ostalog, želim da kupim nove zavese, s obzirom da prethodne zavese je mačak, pa da kažemo, uništio malo svojim kandžicama. Tako da idem po nove zavese, još neke stvari treba da pogledam za stan, nešto želim da promenim od nameštaja, tako da Ikea me čeka. Jedva čekam kad odem tamo, volim obavezno da obiđem i onaj tržni centar pored, s obzirom da ima dosta outlet prodavnica. Jedna koju ću sigurno posetim jeste i Oviese, pogotovo za decu. Nekako mnogo mi se sviđa njihova garderoba za decu, neke one jarke, lepe boje za dečicu, i možda pronađem nešto za Janu, za proleće, a možda pronađem nešto i za sebe, nikad se ne zna. Tako da, kad završim ovaj video koji sad trenutno snimam za vas, jer sam nešto žela da vam pokažem pre nego što krenem, odoh do Ikea i vodit ću vas sa sobom. Ovdje pored mene imam svašta nešto što sam prošle nedelje kupila. U pitanju je nešto što ja retko kad kupujem, s obzirom da nekako nisam potpuno sportski tip, volim da se bavim fitnessom, da se pohvalim da sam krenula na Pilates konačno. I to ću vam sve ispričati, ali ajde da sad ne dužim, ispričat ću vam možda u nekom narednom videu, posvetit ću ceo video zdravom životu i fitnessu. A sad da se vratim na temu. Tema je ta da sam prolazila, bila sam u galeriji i već neko vrijeme sam gledala u Oishu, su se pojavili fenomenalni setovi i trenerke za, onako da kažemo, i oni imaju sada dosta te sportske opreme, ali uopšte za onu neku casual varijantu kada vam prosto to treba za šetnju ili za neki hiking ili za šta god. I ja sam se zaljubila, na lutkama je stajao neki set i kako sam prolazila i vidjela sam to danima i nekako me je vuklo da uđem, i onda sam se raspametila. Znači, ušla sam u prodavnicu, raspametila sam se, toliko mi se toga sviđa, ubacivaću vam slike ovdje da vidite šta sam sve vidjela i šta mi se tako dopalo, i onda sam rešila sebe da počastim nekim od tih komada. Moram priznati, nešto sam dobila na poklon, s obzirom da je ove nedelje bio i moj rođendan, jubilarni rođendan, i onda sam dobila i nešto od toga na poklon, ali svejedno, neke stvari sam ja dokupila i fantastične su. Već sam nosila nešto, sad ubacit ću vam također i slike kako stoji, ali da pređem na stvar. Prva stvar jeste ova ovako bela, krem bela, nekako sivkasto bela zapravo, trenerka sa ovim džepovima našivenim. Ovo su totalno one široke ultra wide nogavice. Znači, materijal je tako dobar, tako je nekako lagan, leprša, prelepo stoji, prijatan za nošenje. Znači, oduševila sam se, tako da ubacit ću sliku jer ne znam koliko ovako možete da vidite i da znate o čemu se radi, ali ovo je prva stvar koju sam uzela, i onda sam želela da imam i gore set koji će da se uz to nekako uklopi i složi, i falio mi je gornji deo, tako da, naravno da sam kupila i gornji deo. Gornji deo sam uzela ovako, ovu kao krop duksericu sa kapuljačom, ne znam koliko možete da vidite. Ima ovako ovaj našiveni džep, pomalo onako onaj neki retro izgled. U istom je materijalu kao i ovaj donji deo. Ono što mi se jako dopalo, sad ću da vam pokažem, ja ovako to vrtim, ali vidjet ćete i na slikama, ima ovaj ovdje ovako kao učkur, vidite, sa ovim mehanizmom. I možete donji deo te trendukserice onako da malo skupite, prosto da bude još kraća, i ako vam se ne sviđa da je ovako široko oko vas, možete ovako da zategnete.
Fenomenalno je, znači ja ću vam ubaciti slike, probat ću da nađem na internetu ako imaju njihove kombinacije kako su oni to stilizovali, jer sam ja bila time inspirisana i potpuno sam poludela i naravno da sam kupila ovaj, uzela sam sve u veličini M, iskreno budem mogla sam da uzem S, ali nekako mi se više sviđalo da to stoji onako skroz šljampavo i ne kajem se iskreno, mogla sam i donji deo da uzmem S, ali ja baš onako volim da on pada, da maltene se vuče, iako jeste ovo belo i nije baš preporučljivo da vam se vuče po ulici, ali naprosto ja nekako volim kad to tako stoji i tako sam ga iskombinovala. Već sam nosila ovo, fantastično sam se osjećala, toliko je lepo, toliko nekako izgledate sveže, čisto, ta boja neka ekru bela koja nije ona drečava bela sa onim baš drečavim tonom, nego ovako nešto na nešto žućkasto, sivkasto ide, jednostavno fantastično je, ali nisam ja stala tu. E, u sve to ja sam kupila ovaj maslinasti, ova neka boja maslinasto zelena, ovaj jedan ovako oversize prsluk koji ima pozadi ovaj deo koji podsjeća na one trench mantile. Ja ne znam, ovaj prsluk je potpuno jednostavan. Sve ću vam slike ubaciti kako stoje ovako u videu pored, da biste prosto imali utisak o svemu tome. Ovaj prsluk mi se toliko svidio, pogotovo ova boja mi je nekako toliko neobična da sam morala da ga uzem. Prsluk imate još i u toj beloj boji i ima u, ja mislim da je sivo-crna varijanta. Međutim, meni ovaj zeleni bio pun pogodak i sviđa mi se u toj kombinaciji sa ovim belim kako izgledam, tako da sam definitivno uzela taj maslinasti prsluk. Njega sam uzela u veličini S i je dosta oversize, tako da možda još se razmišljam da uzem i taj beli, ali ne znam, jednostavno mislim da već sad preterujem, zato što mi se jako često dešava da kad mi se nešto dopadne, ja naprosto kupim to u svim bojama. Znate, zimus, ona situacija sa Kyoto čizmama, gde se nisam zaustavila na samo onim papučicama, već sam uzela i maslinaste i crne one čizmice, tako da vidjet ćemo, ali jako mi se sviđa, sviđa mi se i crni set. Ne znam, možda uzmem sve i naprosto završim tu priču sa Oišom, jer nekako to su stvari koje na kraju dana jako često nosite. Ja nemam toliko tih stvari i baš mi je falilo, pogotovo za one vikende i za ta neka druženja u prirodi i nešto kada vam treba onako za neku casual varijantu. S tim što ovi donji delovi i ovaj prsluk mislim da mogu da se kombinuju potpuno i sa drugim fazonom i drugim stilovima, čak i na sakoje, s obzirom da je sad negde taj mix and match onako baš aktuelan, da nosite nešto sportski sa sakom, nosimo one patike, čarape i helenke i onda preko sako, tako da ja sam već nosila jednu takvu kombinaciju, ubacujem isto sliku ovde da vidite o čemu se radi. Naravno, ne bih bila ja da nisam kupila i još jedne pantalone, odnosno donji deo, ovaj isti kao ove krem bele, samo maslinasto zelene. Ove, nekako ja sam kad sam uzela prvo ove bele, razmišljala sam se i dvomila između njih i ovih i jednostavno nisam mogla da se odlučim i u prvom momentu sam rekla ne, lepše belo, dolazi lepo vrijeme, nekako to ću sigurno radije nositi i uzela sam bele. Međutim, nisam imala mira i morala sam da uzem i zelene, s obzirom da se ta kolekcija toliko brzo rasprodaje i da je već bilo onako poprilično tesno sa veličinama, ja sam na kraju odlučila se da uzmem i zelene. Verujte mi, razmišljam se i dalje za taj crni set, da uzmem i još jedan crni set i beli prsluk, ali ajde, vidjet ću da možda stvarno ne preterujem sa svim tim. Sve u svemu, ove sam zelene nosila juče i fenomenalno sam se osjećala, ukombinovala sam ih sa crnim sakom i možda ste vidjeli, ubacila sam jedan short video sa tim outfitom, ali ubacit ću svakako i
ovdje da možete da vidite o čemu se radi. Svakako svi linkovi će biti u opisu videa, ukoliko vam se sviđa možete da poručite i online. Možda je najbolje da odete da probate, međutim u Beogradu su sada ja, koliko sam nekako vidjela, samo dve Oišu prodavnice imamo i to su jedna u galeriji, a druga je, ja mislim, u Ušću. Također tu je Novi Sad promenada, tako da ukoliko idete do Novog Sada, svratite ili u Novi Sad, negdje ćete veličine naći ako su se rasprodale. Znači, ove kolekcije su im fantastične, cijela, u stvari, ova prolećna kolekcija, boje, materijali, modeli, sve. Ja naprosto sam, onako što bi rekli, odlepila za tim i mislim da ću još nešto sigurno kupiti. Drago mi je što sam saznala da zapravo Oišo će se i više prebaciti na ovu vrstu garderobe, a neće više biti u pitanju pižame i onaj, da kažemo, donji veš u prodavnicama. To ćete moći samo online da poručujete, a ovako u prodavnicama će biti ovaj, da kažemo, ta sportska varijanta i meni što se sviđa jeste što su svi komadi i dovoljno sportski, a opet mogu da se kombinuju i u drugom fazonu, drugim stilovima, nekako da se radi ta kombinacija, savršeni su, iskreno da budem, oduševljena sam, tako da morala sam ovo da podelim sa vama pre nego što krenemo u Ikeju. Stvarno, ovo nije nikakva reklama za Oišo plaćena, ovo je moj lični utisak, ja sam oduševljena, inače nisam toliki fan da kažem te garderobe, ali naprosto ovo kad sam vidjela, toliko mi se svidjelo da mislim da stvarno ću definitivno posjećivati Oišo mnogo češće. E sad, kad sam već pokazala sve što sam uzela od ove garderobe i nekako smo prošli tu temu, htjela bih sa vama da podelim još nešto po pitanju kozmetike. Nekako se čini da ja stalno vas bombardujem time, međutim, na neki način ja volim stvarno i da probam nešto što mi se preporuči i prosto da isprobam, pa da mogu da vam pošteno kažem da li vredi kupiti ili ne. E tako i ovaj put, s obzirom da sam dobila neku preporuku od prijateljice koja je slučajno sasvim kupila neke Alverde liniju proizvoda za negu lica u DM-u. Inače, ja obožavam DM, nekako deluje kao da ih stalno favorizujem, što je možda i do neka tačno, jer baš stvarno volim DM i kakav imaju asortiman proizvoda. Tako da sam bila u DM-u i shoppingovala sam te proizvode za lice i sada ću da vam pokažem šta sam sve kupila. Tako da počnemo, evo nekako mi je ovo bilo najbliže u rukama, opet sam uzela one lepe japanske i koreanske maske za lice, uzela sam ovu sa limunom, vitaminom C za blistavost kože, uzela sam jednu ovu sa kolagenom i jednu sa hialuronom. Tako da ovo su stvari koje ja volim da koristim po jednom, onako jednom nedeljno bar, da hidriram svoju kožu. Tako da te maskice gotovo stalno kupujem. Tako da ih stalno imam kod sebe i uvek ih imam onako, da kažem, na svom lageru u kupatilu. Tako da dokupila sam ove tri maske. E, da, možda malo šuštiva kesa, ali da pređemo dalje. Mislim da sam vam ovaj cleanser za kožu, za lice, sam vam već pokazivala. Ja sam ga potrošila i posle toga sam prešla na jedan CeraVe koji također ima u sebi salicilnu kiselinu i onako dosta sam ga lepo koristila i jako ga volim. Imam jedan, ja mislim, još CeraVe, onaj klasičan zeleni, samo za blago čišćenje lica, ali volim i ovaj sa AHA i PHA kiselinama, jer nekako mi se sviđa kad jednom nedeljno koristim ovaj gel za čišćenje lica. On je onako jako specifičan, malo ima taj neki miris kiselkast, prosto su kiseline i u pitanju, ali odlično čisti kožu i baš onako daje neku blistavost koži, tako da svaka preporuka od mene. Evo, ponovo sam kupila taj proizvod. Sam uzela i dve ove kreme za lice, dnevnu i noćnu. Jako volim da probam noćne te kreme i dnevne. Do sad sam koristila dve Shiseido kreme, još malo imam te noćne kreme. I zapravo sam danas htjela, kad sam išla u DM, htjela sam da uzmem onaj noćni serum L'Orealov,
koji je bio fantastičan, međutim ne mogu nigde da ga nađem i zaista me zanima da li je on prestao da se proizvodi ili je samo neka nestašica u pitanju. Ne znam o čemu se radi, ali recimo meni je taj noćni serum bio fenomenalan, tako da sam sad uzela na preporuku prijateljice za srednju kožu srednjeg doba. Znači, ovo vam je od 45. godine pa, dokažemo, na gore. S tim što ja nemam 45 godina, ali nekako sam počela da koristim nekada proizvode za malo tu, da kažemo, stariju kožu, zato što mi se nekako čini da su im koncentrati jači i da bolje efekat daju nego kad kupim, recimo, nešto za 30 plus godine, zato što naprosto to nisu uopšte ti ekstrati koje hoću. Uglavnom za 30 plus daju one Q10 kreme, su preporučene. I ja volim te Q10 kreme, ali nekako više volim da koristim ove gde ima hialurona, gde ima kolagena i takvih sastojaka, tako da sam uzela ove dve Alverde kremice za dnevnu i za noćnu upotrebu. Ne znam još kakve su, hajde da probamo, baš me zanima tekstura. Nadam se da nisu mnogo masne, pogotovo ova dnevna, zato što nekako ja ne volim kad je ta krema previše masna. Evo ga ovo pakovanje, kako izgleda ovako kad se otvori, baš je praktično, moram priznati. Uglavnom su one staklene kremice u pitanju. Ja ću sad malo staviti na kožuru da prosto vidim da ne, super je tekstura. Znači, uopšte ova dnevna krema uopšte nije masna. Ima neki blag miris neutralan, što je jako dobro jer ja ne volim kad su te kreme previše parfemisane. Inače, ova Alverde kozmetika je, da kažemo, organska i potpuno prirodna, što je još jedan benefit korišćenja Alverde proizvoda. Da, super je krema, baš fenomenalno, tako lepo, blago miriše, jako mi se sviđa. Mislim da imaju ove lupinen i peptidi su u pitanju, hialuron i prirodno organsko ulje badema, fenomenalno. E sad da vidimo ova noćna kakva je. Znači, ja sad ovo prvi put ovo otvaram sa vama, da vidimo kako ona izgleda, to je iz iste te serije, evo je noćna kremica, piše da je veganska, divno, malo drugačija je, e da, ona jeste malo gušća, malo mi se čini da je jača i masnija, što je i okej za noćne kreme, da, ona se ovako više osjeća na badem, znači ima veći koncentrat tog badema, malo je masnija, nije previše masna, nema onaj težak osjećaj da imate, onako težak osjećaj na koži. Jeste masnija, ali to je inače i uglavnom slučaj sa svim noćnim kremama, zato što preko noći zapravo koža sve tupije i sutradan izgledate fantastično mlado i podmlađeno. Tako da, mislim, od večeras ću krenuti da ih koristim, pa ćemo baš za nekih mjesec dana pričati na temu kakve mi se čine te kreme i kakav efekt imaju. I posljednja stvar koju sam kupila isto iz Alverde linije. Sjećate se da sam vam preporučivala ovaj ceramid serum Balea, to je onaj ljubičasti serum. I ja stvarno sam bila oduševljena kakav je, međutim moja prijateljica je probala i ovaj i kaže da je isto fantastičan. I prednost je upravo taj što je ovo potpuno organsko prirodni proizvod. Evo ga, taj serum, on je u staklenoj bočici, tako da baš me zanima sad kakav je onaj. Onaj što sam vam ja preporučivala i što sam u nekom od prethodnih videa vam pokazivala je dosta onako lagane formule i ja sam ga koristila nekada umjesto dnevne kreme. Da, i ovo je baš onako, da, skroz je voden, divno, ovo obožavam, ovo mi je fantastično, nema nikakav miris, znači apsolutno nikakav miris, potpuno je vodeno, nije masno, što je najvažnije, znači divno, ovo može da se stavi preko dnevna krema, poslije neka UV zaštita ili ako koristite CC kreme sa UV zaštitom, kao što je kod mene slučaj. Ja mislim da i oni Bourjois tečni puderi imaju neki SPF procenat u sebi, ali svakako kupite neki SPF kremicu za lice, ima ih sada stvarno jako puno na tržištu i spremni smo da ostanemo lepe, negovane i mlade. Tako da, evo ga, ovaj serum.
ostavit ću vam sve linkove u opisu videa, tako da ćete znati šta sam sve uzela, a to bi bilo to. Nemam više sad ništa s vama da podelim od noviteta, jednostavno mislim da sam sve prošla, ojšo sam vam pokazala, DM ono što sam kupila od kozmetike i sad odoh da žurim, da se spremam, idem pravac u Ikeju, jer posle imam još obaveza, tako da se vidimo iz Ikeje. Javljam vam se, mislim da ću ovako ići, samo moram da proverim kako je vrijeme danas, da mi ne bude možda hladno. U svakom slučaju, javljam se iz Ikeje i da vam snimam šta sam tamo pronašla. I javljam vas iz tih outleta, možda bude nešto interesantno. Ćao! I dobro jutro svima! Evo me na parkingu IKEA. Juče nisam stigla da odem kako sam planirala, nažalost, zato što su mi iskrsle neke obaveze, tako da sam danas ostavila Janu u vrtiću i odmah sam krenula put Ikeje i nažalost stigla sam ranije. Tako da sad ću sedeti ovdje u kolima i čekat ću nekih 15 minuta dok se Ikeja otvori i odoh da pokupujem sve što mi treba za kuću, tako da vidimo se kasnije. Na Novom Beogradu. Bila sam da se vidim sa drugaricom na doručku. Vidjeli ste kako nam je bilo lepo. I idem dalje. Kasnije vam se javljam od kuće. Jedva čekam da vam pokažem šta sam dokupila za terasu. Tako da vidimo se vrlo brzo. I ljudi, konačno sam stigla kući. Današnji dan potpuni haos. Juče isto Ikeji sam provela cijelo prepodne i uspjela sam da nađem zavese koje sam htjela, međutim odnela sam ih na skraćivanje, tako da ću vam samo ubaciti link zavese i sliku u video da vidite o čemu se radi. A danas sam išla i jurila do Jiska zato što sam pre nekoliko dana vidjela tamo fenomenalne veštačke masline i nekako već sam vam pričala na temu moje terase na kojoj sad sedim i ako je malo bučno, izvinjavam se, s obzirom da je terasa cijela zastakljena i da je preko dana nama ovdje sunce, jako je teško bilo šta da opstane od živih biljaka na njoj, tako da sam ja definitivno se odlučila da uzem neko veštačko bilje, veštačko drveće i da stavim, jer sam sve isprobavala već nekoliko puta i stvarno mi je žao i greota da prosto sve tako uvene na ovoj terasi, jer mislim da ima previše sunca i to staklo koje zrači i nekako pretoplo pravi atmosferu, tako da sam uzela dve masline i pokazat ću vam kao neku travu, kao travu, neki žbun trave u Jisku. Imaju trenutno neku akciju, ostavit ću vam linkove, super je odrađeno, jako lepo izgleda, tako da imam i neku aloju koju sam uzela isto pre neki dan, ali ova dva su mi posljednji noviteti, tako da evo sad ću vam pokazati i posle se bacam na sređivanje terase i da pripremimo za prolećno-letnju sezonu, mada mi terasu koristimo cijele godine, ali eto sad ću ja malo srediti, doraditi i uradit ću vam kasnije ili u sljedećem videu najverovatnije kako izgleda sređen kutak naše za sedenje. A sad da vam pokažem to što sam uzela. Evo je ta trava, odnosno neka trska, kao što vidite, evo kako izgleda. Ovako ova žućkasta, ima skroz zelena, ima ta crvenkasta. Meni se ova baš dopala i nekako mislim da će da osveži, s obzirom da imam te dve masline, aloju, imam i nešto od živih biljaka, odnosno imam neke lale, lukovice koje smo sadili, koje smo doneli iz Holandije, tako da mislim da će se ovo sve uklopiti. Tako da uzela sam ovaj žbun trave, kao što sam vam rekla. Sad je na redu da vam pokažem i ovu maslinu. Samo trenutak.
Ups, evo ga, to drvce masline, ovako je u saksi, ne znam koliko može se vidi, ubacit ću link. I ima ovako ove grančice, stvarno lepo, lepo je odrađeno, poprilično fino izgleda, kao da je prava maslina u pitanju, evo mene iza masline, samo ovdje sklonim. Tako da, ostavit ću vam linkove da možete da vidite o čemu se radi. Ja nisam uvek fan tih veštačkih biljaka, nisam uvek pristalica toga, ali trenutno stvarno nemam bolju ideju kako da oplemenim terasu i da ju dam malo nekako nekog života. Tako da je to za sada to. Vidjet ću, možda posjetim neki rasadnik pa se posavjetujem sa nekim stručnim licem šta može da opstane na takvoj toploti. Verovatno neka tropska biljka bi mogla, ali eto, o tom potom. To je to. Drago mi je, nekako smo se ove nedelje družili onako u nekom trku i sve je bilo haotično kao što inače su uglavnom meni dani da bili. Tako da, ako vam se ovaj video čini malo nekako haotičnim, stvarno se izvinjavam zbog toga i šta da radim, nekad je život jednostavno takav. Hvala vam što me gledate, pretplatite se na moj kanal za još ovakvih videa i ljubim vas i pozdravljam do sljedećeg. Ćao!